Добар дан, Јелено. Ма не исам добио посол, бе, брат мој, бе, брате. Кажу, мора се ради субота. Де, баба? Шта? У собу њену направила Фейсбук. Ово први пут чујем. Бабо! Шта радиш на фе... Шта си се намрштила? Шта је проблем? На коју слику пушим траву, да видим? Код бетонку на слику. Баклица, бе, бабо! Лама, брате, баклица, виш, брате, за нараднички, за навијање. Трава, бе, брате. И шта тражиш код бетонку, брате, на Фейсбук, бе, брате? Шта гледаш? Била би мало у корак са време, а? Пази, немој си саплетеш. Није то за тебе, бабо. Ау, брат мој, бе, брате, види ово. Види ово, има ће ми се смеју кад са знају. Гледа, бабо! Па бабо, бе, брате, бе. Да не излази собот када правила Фейсбук, бе, брате. Бабо, бе, амин на кога, бе? Што пишеш амин по Фейсбуци, бе? На кога амин, бе, бабо? Амин на сви. Ау, бе, бабо, бе, амин у себе, бе. У цркву кад одеш, бе, амин, бе, брате. Шта амин по Фейсбуци, бе, брате, бе? Шта си ти неки овде виртуелни богоугодник, бе, бабо? Дай живота ти, бе, бабо, бе. Консултуй се с мене, бе. Ово само проблеми, брате. Бабо бе, знаш шо сам тео да ти кажем, бе, брате? Што се захвалјујеш на сви што ти лајкују слике, бе? Не треба тако, бе, брате. И о мањи лагани голубови што лете, брате, око шолјице за кафу, бе, бабо! Сваком ли мора пожелиш добро јутро? Кад смо већ ко добро јутро, брате, маргарин се неће намаше сам на лебац, брате. Шта ти спремаш за вечеру? Не мож сад одма, него што? Да одиграш едну партију Texas Hold'em Poker. Јелено баба почела игра покер. Шта имаш? Један пар. Ја јам само један пар патике, па се не жалим, брате. Ај живота ти да једемо нешто, брате. Јелени није добро. Знаш кој избацио жено песму, идем у Дубај. Батина баба, ладно. Чек мало да го возим по коментари. Леп провод. Лепотице, у Дубају, јави се кад се вратиш, ентер. Ма какав црни Дубај живота ти, бебете. Скоро залепила у болницу, 5 дана шутирала шишарки по болницки круг, оначе иде у Дубај, бате. Треба ги забранити Фейсбук, бате, све преко 55. Бато, бе, брате, бе. Залепила ти баба на Фейсбук, бе, брате. Како скинути херпес, бе, брате? Уз помоћ белог лука, бе, брате. Ево на зид, бе, брате. Па што си морао то у сокер да кажеш сад испред сви овде у кладионку да ми се смеју, бе, бетонка? Имао вашке. Кад смо ишли, брате, у обдениште, имао вашке, брате. Звали смо га лагана бейби вашка, бе, брате. А.К.А. гнида, бе, брате. Бетонка гнида, бе, брате. Дај ми телефон. Што ме мрзиш, бе, брате, бе? Стварно ти кажем, бе, брате. Јелено, дај ми бабу, ево му веце у кладионку. Дај! Бабо, бе, што си ми залепила, бе, брате, бе, да оно, бе, за да лечим херпес со чен од бео лук, бе, бабо? Знаш да крием од људи да имам херпеси? Сад сви знају, брате. Стварно си крвник мог статуса во друштву, бе, брате. Абе, бабо, трансформерс да ми зађе на уста, бе, да смеш ликом да кажеш, а не да ми... Ле... Делете! Горе имаш, брате, три ова... Делете, кликни! Дай Јелени нек ти обриш, ајде! Сад ќе дође кући, полуде! Шта радиш, бабо? Шта? Деактивираш Фейсбук, а? Љуби моду кицу, бе, бабо! Екстрица, брат, ајде, знаш шта ќеш? Back to the kitchen, бе, брапо, ајде. Живота ми изнервирала си ме. Ај мало пусти рукицу, умути едно јаје са шећер, брате, да рокнем, па ми шећер од нервозу. Ајде.